Super Boys di Pegart Studio. Dobro večer, Milice, evo ja ću u ime nas troje da ti kažem par reči. Za 18 godina si super i upravim si rukama kao i svi ostali kandidati, naravno. Hoću ono što hoću da malo zamerim, mnogo si mi konkretnija bila u modulaciji ove pesme, što opet mislim da si malo promašila intonaciju. Možda da je modulacija bila prvi deo pesme, pa da si išao u modulaciju, bilo bi to nekako... U prvom delu su mi bila malo nesigurna. Malo je to bilo falševa, pogotovo na tim nekim tonovima koji su izdržavani tonovi, ali sve ostalo je bilo ok. Vrlo dobro. Odlično. Hvala lepo. Ja ću da dodam još nešto. Nebo se otvorilo! Stadion je u delirijumu! Milice Simović, ti si toliko slatka, toliko si zgodna, toliko ti je lepa ta haljina. Za tebe, maco, zime nema. Samo se opusti i slušaj sebe. Eto to. To je to. Mare, ćeš da dodaš nešto? Rekla sam to. Hvala i tebi.